Nemoj. I vraćam. Počinje priča, pa to ne može svako da vam radi. Možemo ili, može. Ili ne možemo? Beži, kvalite. Ne bi ni dve dao. Ne bre. Možemo može. Ili ne možemo? A šta misliš da menjamo? Možemo. Možemo. 25.000. Moja gospođa kupila kod Kineza. Čekaj. Imam ja jednog GoPro ako hoćeš. A nije mi do GoPro, čovječe, nisam stavio uvodnu priču. Ajmo na šta zove, ko ćeš sada pališ kola i da se vratimo. Tema ove današnje cele priče je da svaka doma... Šta je od laku? Da svaka domaćica u svojoj kući treba da ima 3D printer. Inače, kaži ljudima ko si. E, ja sam Draga. Gagi. Drago mi je Gagi. E, Bradaški popravlja vizir na BMW. Dobro. Vizir i pravi deo koji ne može da se nađe nigde, niti da se kupi, niti ništa. Svi su rekli da ne može, Bradaški kaže da može. Ja kažem da može. Jer ne postoji, jer uvek se vodim onom filozofijom, ne postoji ništa na ovom svetu što ne može. Može. Može, brate, može. Sve može. Najviše mrzim reči koje počinju sa ne. Neću, ne mogu, ne znam, Nederland, neseser. Neseser. Ajde, vidimo tu bemburu. Dok ti kuvaš kafu, ja. Srednju, Srednje domaće. Kompletno. Bez ruke? Ne, niko ruke nije pomijen. Ko ti bre ovo? Ko bre ovo radio? Ko ti bre ovo radio, majke ti? Čekaj, da se vratimo na celu priču. Evo, šta je sve potrebno skinuti sa ovog motora da bi došli do ove dve čaure. Koje su ovde, u stvari ovo... ovaj ceo mehanizam je za vetrovar, dizanje i spuštanje vetrovara, kako sam to sada lepo rekao. Sročio. Tako da, ništa, završili smo posao oko motora, idem ja časkom kući, bacam se na komp, 3D printer, pravim isti ovaj deo kompletan od full plastike i vraćamo na motor. Ja ne možemo da se vozimo! I evo ga postupno rešenje celog problema. Skrcani deo, onda ide ovaj crtanje, tačnije tehnički deo. Onda ide štampa, da bi na kraju cele priče imao gotov komad. Zamenski. E sad se vraćamo u garažu. Imamo priču, drugi dan, cele naše priče. Ja ću se skloniti ovdje da ne bi šupio neki šraf. Nemoj da šupaš šrafove. Znači, nećemo naći. Evo. Je nam osvjetljenje dobro? O, nije baš nešto idealno, ali dobro. Sad će se, da, dobit ćeš 0,002 konjske snage. Okej, to je to, da ne bi ja mnogo k***o, bacam se na posao. Vidi ti, Peter McKinnon na aparatima. Gledaj, kvalitet baćo, a? Pali da vidimo kakav. Probno. A? Ajde sad pijemo kafu. E sad može. Sad nema više ni B-roll, nema ništa, kraj. Ne
Čekaj, na kraju, bre, dva dana se cimam, dva dana projektujem i ti sad bez kamere da pali. Ne, ovo moraš ti Bože čovjek. Ovo moraš ti da radiš. A moram ja? Moraš ti da radiš. Dobro. I to? Ne. Ajde, znači ja da se poigram. Evo ovde. Idem skroz. Sad si igramo, no? Sad si igraš. Sad se mu gubi, rekao. Sad možeš koliko hoćeš, puna je plastika, možeš da se igraš do... Brate, nema da mi tako para. Nove priče. Odlično. A? Sjera, brate. Samo promocije. Samo Prešera, to je to za ovu priču. Cilj, tačnije, ceo ovaj naslov cele priče je da svaka domaćica mora imati 3D printer. U stvari, hteo sam samo da kažem koliko je 3D printer smišljena stvar. Za sve ove zezalice, za ovako zamenske delove koji su u fabrici jako skupi, a ovako su jeftini za izradu. Ajde, ponovim, 25.000. Dobro. Bez ruku. Računaj 10.000 ruke. Znači, 35.000 dinara bi koštalo ovo. Ovo. Bacio sam crtežu, što? Ono treba uraditi? Dobro, daj, ma nije on ništa specijalno, ali daj da vidimo story. Ti si meni ladno poslao do tebi. Da... Waiting for network. Ipak smo mi u Vinči. Ajde, ipak smo mi u Vinči, bet. To. Ište. Treba uraditi, o, treba uraditi ovo. I brat Šon. Ja i brat. Treba uraditi. Daški. Ćao. Ćao. To je to. Koje pre rešenje ti da daš? Pa znaš ti ko nije dao rešenje? Nije dao Steva Brakus. Nije dao Pera Goluža. Nije dao Mirko Savković. Pa ja nisam mogu da dao. Pa ja bre, nije mogu. Majstor, Ipo, vele majstor. A ovi drugi, to su sve najbolji livci Beograda. E, znaš ti šta je to cuk, što goni Blajbiger? Ne još pojmi. Pa ono da idi kući, bre, odmariš. Idi kući, sanjaj ga, bre. Idi. Potkači se, bre. Ama, možda su oni najveći livci, majstori i sve, ali nisu klikelaši. Ja, ali je spavljeno. Ovo je